Marija, dobro jutro tebi, poštovani gledalci, dobro jutro i vama. Tako je, mi smo u Job Info Centru. Ovog jutra moj sagovornik Marko Cenić, karijerni savjetnik Job Info Centra. Marko, najprije dobro jutro i hvala na vremenu koje izdvajate uvek za gledalce televizije Pirot. Dobar dan i dobrodošli u Job Info Centar. Ajde najprije da našim gledalcima, onima koji možda još uvek nisu upoznati sa tim, koje su sve aktivnosti Job Info Centra i kako je nastao Job Info Centar, čime se sve bavite, da pojasnimo to i da ljudi znaju i da imaju prosto i neku sigurnost donekle kada se budu i prijavljivali, da im približimo malo Job Info Centar. Pa ovako, Job Info Centar kao entitet nastoje još 2016. godine na projektu Znanjem do posla. Inače, projekat Znanjem do posla se odvija u 5 gradova u Srbiji, gde je cilj i akcenat na zapošljavanju mladih i karijernom savjetovanju i vođenju. Pored Pirota, tu su Knjaževac, Novi Pazar, Kruševac, Kragujevac i svakako Pirot. Tako da od 2016. godine ova kancelarija pokušava da pomogne svima onima koji su u potrazi za poslom ili eventualno žele da se prekvalifikuju, dokvalifikuju, a svakako sa osnovnoškolcima i srednjoškolcima razgovaramo o njihovom edukativnom putu. Što se tiče samih brojki, eto da bismo imali neku sigurnost u to, preko 2500 mladih imamo u bazi podataka, preko 100 njih je dobilo neki vid usluge što se tiče same obuke na radnom mestu, preko 65% njih je ostalo da radi u tim firmima. Preko 15 firmi je sa nama sarađivalo do sada, preko 2000 mladih je iskazalo zadovoljstvo preko ocene 4,5, tako da, eto, što se tiče tih brojki, one govore same o sebi, a kao što znate, prisutni smo i u okviru lokalne samouprave i oni su prepoznali naš rad, imamo memorandume sa svim školama, kako osnovnim, tako i srednjim, sa višim školama, sarađujemo i sa fakultetima u Nišu, tako da od 2016. godine ovaj entitet uz pomoć karijernih savjetnika i svih zaposlenih ovde pokušava da pomogne razvoju samog grada Pirota, ali i da pomogne mladima i svima onima koji su u potrazi za poslom. Ko su sve karijerni savjetnici u Job Info Centru? Ukoliko vas je, znamo da je tu i ZIP Centar, Udruženje osveženje, svi vi zajedno funkcionišete na lep način i upravo to što si malo pre rekao, pružate zapravo tu podršku mladima. Ovako, što se tiče samih karijernih savjetnika, postoje dvoje, ovde smo Jovana Vužilović i ja, Marko Cenić, takođe sa nama sarađuje i Ana Petrović, a takođe i Ljubomir Milanović koji je spoljni saradnik. Kao što ste rekli, usko sarađujemo i sa Startup centrom i ZIP centrom, to je sve povezano i mi radimo na tome da omogućimo što bolje uslove kako mladima, tako i ostalima u gradu Pirotu da dođu i do posla i da im se otvore mogućnosti za neki startup, sopstveni biznis i tako dalje. A što se tiče toga kad radimo i kako radimo, moram da napomenem, nažalost, zbog nepovoljne epidemiološke situacije, do ponedeljka nećemo raditi. Svi zainteresovani mogu nas kontaktirati putem telefona 063 10 36 526 ili putem maila jobinfocentarpirot@gmail.com, tako da ćemo im na taj način izlaziti u susret i pomagati ukoliko je ta pomoć potrebna. Potrebna će biti onima koji su zainteresovani da se prijave za obuku na radnom mestu za zanimanje putar. Ove obuke realizujete sa firmom Drumovi AD iz Pirota, ADDO. Da čujemo kakvo interesovanje i do kada mogu da se prijave zainteresovani. Upravo kao što ste rekli, dakle, obuka na radnom mestu za zanimanje putar za 10 kandidata u firmi AD Drumovi, koja će trajati 2 meseca, gde će se mladi obučavati, dakle, za putare, gde će učiti kako se predasfaltira, asfaltira, kako se gradi put, trotoar i tako dalje i tako dalje. Svaka mlada osoba imaće svog mentora koji će pomagati u savladavanju svih teorijskih, ali i praktičnih obaveza, dok će oni na kraju polagati teorijski i praktični test, a svakako najbolji će dobiti i priliku da ostanu i da rade u firmi. Što se tiče samog konkursa, otvoren je još nekih 15 dana. Sve što je potrebno jeste da popune prijavni obrazac koji ćemo im poslati ovim putem ili na mail ili već kako god
kada nas kontaktiraju, dogovorit ćemo se, nakon toga napravit ćemo CV i uraditi procenu kompetencija i po isteku roka sve te prijave poslaćemo poslodavcu gde će on odraditi i selekciju kandidata i mladi će nakon toga krenuti na obuku koja će, kao što sam rekao, trajati 2 meseca. Koji su uslovi za prijavljivanje na sam konkurs? Nema nekih posebnih uslova, sem da su, znači, to mlade osobe do 30 ili 35 godina ako pripadaju teže zapošljivoj kategoriji. Dakle, to je jedini uslov. Što se tiče škole ili nečeg drugog, ne. Moram, ajde da napomenem da to jeste fizički rad, pa ako postoje neke smetnje, moraju da se pogledaju i analize ili doktora ili kako god, da vidimo da li je mlada osoba ta sposobna za rad. Malo pre ste pomenuli da Job Info Centar sarađuje sa lokalnom samoupravom, sa brojnim institucijama, ali i firmama. Upravo se na ovaj način i odvijaju ove obuke. Sa Marmilom iz Pirota imate lepu saradnju i nedavno je i završen jedan konkurs, ali u najavi je još jedan. Što se tiče firme Marmil, sa njima trenutno sarađujemo na obukama na radnom mestu za zanimanje magacioner. Imamo preko 20 prijavljenih. Mi smo poslali sve prijavne obrasce, CV-a i procenu kompetencija njihovom HR-u, tako da će oni uraditi sada selekciju kandidata i nadamo se uskoro krenuti mladi na tu obuku. A u najavi je i obuka za trgovce, odnosno prodavce. Trenutno sa koleginicom Mirom Branković radimo, i Mirom Zlatkov, pardon, radimo i opis posla i pravimo taj kurikulum kako će se mladi obučavati, tako da u skorije vreme biće javni poziv, tako da neka mladi prate i dobit će tu neophodnu informaciju. Završen je konkurs za zanimanje CNC operatera, ili tako, u tekstilnoj industriji. Šta je još urađeno? Znamo da je protekla godina obeležena, prosto je u znaku korone, ali se ipak radilo. Tako je, sa firmom Lisca iz Babušnice trenutno imamo, znači, obuku na radnom mestu za CNC operatera u tekstilnoj industriji i tu smo imali veliku zainteresovanost. 5 mladih osoba će biti obučeno i nadamo se dobiti posao u toj firmi. Kao što sam rekao, firma jeste u Babušnici, ali imali smo dosta zainteresovanih čak i iz Pirota i iz njihove i iz Babušnice, iz njihove opštine, tako da takođe njima je poslata, sva dokumentacija je poslata, tako da oni rade sad selekciju kandidata i krenuće sa obukom. U proteklom periodu jeste bilo dosta teško, ali eto, uspeli smo da sarađujemo i sa udruženjem MNRL, gde je trenutno obuka za ličnog pratioca deteta, njih 5 se obučava, tako da će uskoro i oni završiti, imaćemo priliku da vidimo da li su uspešno završili teorijski i praktičan deo i nadamo se da će ostati tu da rade. Iako je bila teška godina, mi smo uspeli da sve svoje ciljeve ostvarimo po pitanju karijernog savjetovanja, ali i obuka na radnom mestu. Preko 600 mladih u 2020. godini dobilo je neki vid karijerne usluge, preko 150 otprilike procena kompetencija smo imali za sve poslodavce koji su bili zainteresovani. Počeli smo saradnju i sa firmom Macaron Moda, gde smo u pregovorima za obuke takođe za neka zanimanja. Sa njima smo sarađivali i pri prijavi za poslove koje su u narednom periodu očekujemo, tako da možemo da kažemo da godina nije bila najuspešnija, ali ipak smo zadovoljni svim učinjenim. Hvala najlepše na ovom razgovoru i puno uspeha u daljem radu. Hvala i vama. Poštovani gledalci, čuli ste najnovije informacije iz Job Info Centra u Pirotu. Svi zainteresovani mogu da se prijave od ponedeljka i lično u Bugojadinskoj ulici broj 3, a svakako oni koji žele mailom mogu dobiti sve neophodne informacije za aktualne konkurse preko maila i na brojeve telefona. Studio?